9:30, poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom, a ovoga jutra u društvu moje gošće, pesnikinje, gospođe Zorice Perović-Prentić, koja će svoju najnoviju knjigu, Kako sam došla do sebe, promovisati u Narodnom muzeju Toplice 27. Ne u Narodnom muzeju, u Doma kulture. Oprostite, u Klubu Doma kulture, tako? U Prokuplju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ovo je inače vaša najnovija knjiga, je li tako? Jedna od najnovih, ali ona koja će se promovisati prva od te tri najnovije štampane. A znači imate i dve, je li tako, u pripremi ili kako već? Odštampane još dve, koje će biti promovisane kasnije, verovatno iduće godine, u pripremi, odnosno spremne za štampanje još dve. Jedna se još uvek radi. Puno sam ja vredna. Ovo je zbirka pesama, je li tako, koje govore o čemu? O čemu govori vaša knjiga? Pa mislim da sam naslov govori o tome. Svako od nas traži sebe. Da li se nađe ili ne, pitanje je. Ja sam, pišući ovu knjigu i pišući sve knjige, u stvari, koje sam do sad uradila, tražila sebe. Jeste pronašli sebe? Veliko je to pitanje. Ili se još uvijek tražite? U recenziji koju je radio Ljubiša Krasić, za ovu i za ostale knjige, on kaže: da li je smelost ili provokacija ponuditi čitaocu knjigu pesama ovakvog naslova? Ja iskreno i dalje tragam za sobom. Ovakvu knjigu možda mogu shvatiti kao i svoj putokaz. I kad se nađete na sredini raskrsnice, ovakve zapise koje vam nudi Zorica shvatite kao mapu sobstvenog kretanja. Shvatite je kao odrednicu ka pravom putu. Na kraju krajeva, iz stihova se najteže uči, ali se naučeno zanavek zapamti. Ja sam, tražeći sebe i po sebi, došla do sebe pesnika. Sad, kakav sam ja pesnik, to će jedino vreme moći da prosudi. A inače, šta kažu čitaoci? Imate verovatno kontakt sa čitaocima. Kontakt sa čitaocima u smislu mojih privatnih poznanika, književnog društva Rade Drajinec, u čiji sam član, i oni kažu da je to dobro. Kad se radi ovakav posao, bitno je da si ti zadovoljan onim što radiš. Ja sam zadovoljna zato što uspevam da svoje misli, da i ono što pokušavam ponekad i od sebe same da zatajim, da stavim na papir i da to drugi mogu da vide. E sad, ko razume, shvatit će, ko ne razume. U kojoj kategoriju se svrstavaju vaše pesme? Da li su to ljubavne, da li su to socijalne, misaone, filozofske? Pa ne bih ih ja stavljala ni u jednu kategoriju. Bez obzira na to što je mnogo ljubavnih, svaka od njih je na neki način i refleksivna i svaka od njih ima svoju filozofiju. Sad, kako ko to shvati je drugo pitanje. Koliko pesama sadrži zbirka? Ja mislim oko 80-ak. Ko je izdavač? Izdavač je književno društvo Rade Drajinec. Rade Drajinec. Znači, ko su vam uzori u pisanju pesama? Mislim, odnosno, ko su vam uzori među pesnicima? Pa nisam ja sigurna da imam uzore među pesnicima. Čije pesme volite? Ja, jako mlada sam bila kad sam u školi morala da u nekakvim sekcijama se takmičim sa ostalom decom u znanju poezije, pa je to bio Rade Drajinec. I sad za taj neki osmi osnovne nisam ja bila spremna za Rada Drajinca, ali sam ga zapamtila dobro. Dobro, a sada koga volite da čitate? Čije pesme volite da pročitate? Pa volim sve da pročitam, jer svi mi imamo različite razmišljanja i o poeziji i o književnosti. Pa, kad ti nešto dopadne ruku, pročitaš ili ne pročitaš? Ali ko je vama najpribližniji? Ne bih to. U čijim pesmama se pronalazite možda ili se ne pronalazite? Nekad se pronađeš u pesmi potpuno nepoznatog pesnika, a nekad ime koje mnogo
koja drugima mnogo znači. Vama ne znači ništa. Ja ne mogu, ne nađem se. Svako se nađe negde. Dobro, možemo da čujemo jednu vašu pesmu? Po vašem izboru. Eto, da čuju i naši gledaoci i vide, da se upoznaju sa vašim pesmama. Pesma se zove Postojim li? Ako me ima na nekom tvom zabeleženom spisku potreba, a ne prepoznaješ me, napravi novi. Na njemu da budem na prvom mestu. Nazovi me neophodna. Pomoći ću ti. Nacrtaću kartu po kojoj ćeš me tražiti. Ucrtaću po njoj pređene kilometre, nesanice, rane, krvotok kako treba. Ako ti ne pomogne, odustani. Možda se sretnemo ili nađemo u nekom raskoraku između pobuna. Vrlo lepa pesma. Nju kada ste napisali? Ona je u ovoj zbirci, kako sam došla da ste vijest. U ovoj poslednjoj. A inače, od kada pišete? Pa ja pišem... Je to ono iz osnovne škole, ono malo pre što smo čuli, ili još ranije? Da, pa verovatno, svi mi pišemo od kad smo naučili slovo, od kad smo naučili da pišemo. Nisam razmišljala o izdavanju, odnosno štampanju svega toga do skora, do pre par godina. A onda kad sam objavila prvu knjigu Sećanje na nas, onda sam shvatila da je nekakvo breme koje nosim na leđima. Breme života, breme pročitanog i proživljenog moram da skidam sa svojim leđem, moram da ga se oslobađam. Pa onda sam počela puno da radim, ali to sam ja. Inače, knjiga Sećanja na nas posvećena je vašim pokojnom suprugu. Knjiga Sećanja na nas je zajednička zbirka poezije moja i mog pokojnog supruga i ona je promovisana tačno na dan njegovog odlaska i ona je trebala i bila jeste Parastos. Posle toga sam ja, odmah posle nje sam napisala ovu Kako sam došla do sebe, ali je nisam odmah objavila i štampala, nego je išla druga po redu Ti si jedini svedok ove pesme. I to je bilo nekih godinu, dve dana posle muževljeg odlaska, odnosno posle njegove smrti, jer sam ja tad shvatila da treba nastaviti živeti. A živeti ispunjen život. A život može biti ispunjen jedino ako ima ljubavi. Tako da je to ljubavna poezija. Inače, koliko pesama ovde imamo, hoćete da kažete imena svih, ne pesama, knjiga. Knjiga. Pet odštampanih, prva Sećanje na nas, koja je već promovisana. I ona je 2015. izdata i promovisana. Izdata i promovisana. 2016. je izdata Ti si jedini svedok ove pesme i promovisana. Ove godine sam ja štampala tri zajedno. Kako sam došla do sebe, Nepotrošeni snovi o ljubavi i drugim opsenama i stvarnosti. I ove poslednje dve, one će tek biti promovisane. One će tek biti promovisane iduće godine. Ima vremena. Ja samo moram da kažem da najbrži gledalci koji se budu javili na broj telefona 027-334-460 mogu dobiti knjigu pesnikinje Zorice Perović-Prentić, knjigu koja se zove Kako sam došla do sebe. Inače, gde, pretpostavljam, mislim da su sve autobiografske pesme, je li tako? Tako da verovatno inspiraciju nalazite svuda oko sebe. O čemu god da se piše, pesma je uvek autobiografska, jer je to tvoj odnos prema tome što pišeš. Ja imam inspiraciju svakodnevno. Pesnik je jedna čudna biljka. Čudan stvar. Ja sam napravljena od stakla. Previše emotivnosti je, pa onda te svaka stvar koju vidiš, osjetiš, čuješ, zaboli ili obraduje. I meni je najlakši način da se toga oslobodim tako što ću napisati. Inače, kako ocenjujete književnu scenu Prokuplja? Pa pravo da vam kažem, ne ocenjujem je. Dobro, kako je vidite?
Da li tu postoje stvari koje mogu da se poboljšaju ili ne? Ili je savršeno sve, dobro? Sve uvek treba poboljšavati. Meni se dopada što se Dom kulture sad forsira mlade. Kroz književnu omladinu, tako? Kroz književnu omladinu i što mlade vodi sa sobom na te nekakve književne susrete, jer je ta omladina i talentovana i dobro radi i ona je naša nada. Dobra, a veterani? Ona treba. Pa ima i veterana, ima, sad je to sve stvar ukusa onih koji se meni ili drugima dopadu ili ne, ali... Dobro, ali bitno znači da, nam je da su nam mladi... Mladi su nam aktivni, to je najvažnije aktivni. Od svega. Dobro, znači književna budućnost bit će dobra, je li tako? Pa ja mislim, nadam ovdje se. Ovdje u Prokopu, nadam se, kako su počeli, trebalo bi da tako bude. Dobro. Vaša knjiga Ti si jedini svedok ove pesme, o čemu govori? To je zbirka ljubavne poezije. Je li tako? I ona govori upravo onome što sam malo pre rekla, da da čovjek ne bi bio prazan, mora da voli. A kad voli, onda ima potrebu i da to kaže. E sad, koliko je to uzvraćeno ili ne, nije bitno. Bitno je da čovjek zna da je ispunjen tim osjećanjem. Dobro, šta ste želeli svim ovim knjigama da poručite čitaocima? Koja je vaša poruka? Pa moja poruka bi čitaocima i mojih i drugih knjiga, svih ostalih koji im dođu do ruke, je da svoj život ispune lepim stvarima, koliko mogu, naravno. Jedna od najlepših je ljubav. Ljubav je univerzalna. Pa to može biti i prema deci, i prema roditeljima, i prema prirodi, i prema već ne znam čemu, ali je najbitnije od svega da budemo otvoreni, jer jedino tako možemo da volimo. A to je smisao života, jer sve što u životu uradiš, a posle i napišeš, se ipak svede na ljubavnu pesmu. Samo na ljubavnu pesmu, jer ona je smisao života. E sada, gde svi oni koji žele da se upoznaju sa vašom poezijom ili da pročitaju ovu vašu poslednju knjigu, gde mogu pronaći vaše poslednje delo? I prethodne i ovu mogu pronaći u biblioteci, jer u Narodnoj biblioteci radi Drajinac, jer svaku knjigu koja štampam ja sam u obavezi da dam zavičajnom fondu. I onda je mogu tamo naći. Naravno, u Domu kulture, u književnom društvu Rade Drajinac, jer tamo uvek ili postoji knjiga koje neko može dobiti, ili će dobiti informaciju gde mene može da nađe i da dobije knjigu, ako mu se sviđa da je ima i da je čita. A kakav je dalji put vaše poslednje knjige? Znači, bit će promovisana ovde u Prokuplju 27. ovog meseca u klubu Doma kulture. A hoće li još negde biti promovisana i hoće li je, znači, i šira čitalačka publika, hoće li se moći upoznati sa njom? Počela sam da pravim dogovor sa Domom kulture da pravimo, da putujemo po Srbiji, da pravim promociju. Mislim da je bilo priča o Leskovcu, Aleksincu, možda Niš, ne znam, vidjet ćemo već, ali će biti po gradovima u Srbiji. A inače, do sada gde ste sve promovisali svoju poeziju? Samo u Prokuplju, ne, knjige u Prokuplju, ali sam sa književnim društvom išla na književne susrete u Leskovcu, bila sam u Leskovcu, Paraćinu, Aleksincu. Već je 9. godina da se u Gornjem Adrovcu kod Aleksinca organizuju susreti Rajevskom u čast i ja sam ove godine drugi put bila tamo i ne mogu da se ja baš setim tačno svih tih stvari, ali kad god književno društvo organizuje te književne susrete, onda i ja pođem da kažem neku svoju pesmu. Naravno, kad se ovde organizuju književni susreti gde nam dolaze gosti, onda i mi domaćini kažemo po neku svoju pesmu.
Dobro, hoćemo za sami kraj da pozovemo sve one koji nas možda ovog momenta gledaju, da dođu 27. septembra u 19. sati u klubu Doma kulture. Biće promocija. Zorice, hvala vam puno na gostovanju ovoga jutra i televizije MostNet također poziva, znači, sve svoje gledalce da 27. budemo svi u Domu kulture na promociji najnovije knjige Kako sam došla do sebe, pesnikinje Zorice Perović-Prentić, a ovoga jutra, znači, najbržim gledalcima poklanjamo tri knjige. Naravno, gledalci koji se budu javili na broj telefona 027 334 460. Idemo sada na pesmu.